kada sedmu godinu uzastopno dobijete ovakvo priznanje, to je nešto što jedino posle 30 godina na tržištu može da vas iznenadi. Priznanje ove vrste je iznad svega obaveza. Obaveza da onako kako radite i kako vas je prepoznao neko ko vas ne poznaje po jedinstvenim međunarodno prihvaćenim i primenjenim kriterijumima, da nastavite ovim putem sve do trenutka dokle ovaj sistem vrednosti ima svoje mesto pod suncem tržišta.